Najveći porok, cigarete. Ne kajem se ni zbog čega i mislim da sve onako kako treba da bude. Ranije da, sada više ne, zato što nema potreba, ja sam i sazrela i dovoljno mi je onako, dovoljno godina imam da razumem šta neko želi da kaže, da li neko želi da mi napakosti ili šta god, tako da me više ne dotiču negativni komentari. Pa sve su mi posebno drage jer su mi zaista sve donijelo onako puno uspeha i puno posla i svega zaista, tako da, ali onako kako je, onako je noseća na mom albumu poseban, tako da je to nam je onako nekako najdraže od svih. Pa naravno da postoji, tu je, ono, pa eto Cecu bih izdvojila zaista, da. Nikad nije kasno da se udam.